Poštovana publiko, dobroveče. Dobrodošli na novogodišnji koncert plesnih sekcija ansambla Doma kulture Pirot. Večeras će vam se predstaviti svi članovi ili gotovo svi članovi naših plesnih sekcija ansambla. U prvom bloku večerašnjeg koncerta najpre će vam se predstaviti članovi sekcije škole gitare pod rukovodstvom nastavnika Dragana Videnovića. Oni će za vas izvesti nekoliko kompozicija. Thank you.
Thank you.